A našim poljoprivrednicima ove godine na raspolaganju je gotovo 58 miliona evra iz IPARD fondova. Može da se konkuriše za nove traktore, skladišta, plastenike, farme, voćnjake. Detalje o tome saznaćemo od gosta Branislava Nedimovića, ministra poljoprivrede. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro ili dobar dan, zavisi kako kome. Kažu posle 10, dobar dan. Kako kome, ali vi rano ustajete. Vi ste isto poranili. Tako je. I ove godine dosta novca iz IPARD fondova biće uloženo i ponuđeno našim ljudima kao podsticaj za neku dalju proizvodnju i za dalji razvoj. Rekli smo 58 miliona evra. Koliko će biti javnih poziva i ko sve može da konkuriše? Pa ja bih ukratko podsjetio vaše gledalce šta je u stvari IPARD. IPARD su zajedničke sredstva Europske unije i budžeta Republike Srbije u iznosu od 225 miliona evra za programski ciklus od 4 godine. Jako je važno reći da mi 7-8 godina smo pričali o tom IPARD-u, tamo od 2010. godine. 2017. smo dobili akreditaciju, što je jako važno, i stavili u fokus da mogu da se koriste ta sredstva. Mi smo već imali, mislim, 7 poziva. Da, i oko 130 miliona evra. Da, negde skoro 70% sredstava je već usmereno prema poljoprivrednim proizvođačima. Oni su mogli da konkurišu, nešto je već isplaćeno, drugi deo se obrađuje zahteva. Najveće interesovanje ubedljivo je bilo za traktore, ali ja očekujem da će sve više i više biti za preradu. Naši ljudi iz naše uprave za agrarno plaćanje idu po terenu, obaveštavaju ljude kako to mogu da rade i ove godine nas očekuje 5 konkursa, skoro 58 miliona evra ove godine. Da, rekli smo najveće interesovanje u ranijem periodu za traktore, 62%, mehanizacija 25%, izgradnja objekata i skladišta 13%. To je bilo u okviru ovih 7 poziva, u okviru ovih 5 poziva. Kada počinju, kada se završavaju, šta sve nudite uopšte proizvođačima? Mi, moram samo reći da ljudi dobiju 65% sredstava bespovratno. 65% je bespovratno? 65% bespovratnih sredstava. Primera radi. Dobro. Pošto ljudi često kažu, taj IPARD je komplikovan, tu treba sve nešto mnogo da se dokumentacije koriste. Ja ću samo reći zbog javnosti. Imali smo nekoliko slučajeva, na primjer jedna baka iz Stare Pazove, 65 godina ima, bavi se ratarstvom, nosilac je svog gazdinstva, neki 40 hektara radi pšenice, kukuruza. Ona je dobila povraćaj od 4,5 miliona dinara. 40.000 evra skoro je dobila povraćaj za kupovinu svog traktora. Dakle, toliko o tome... A kako vraćaju novac? U kom periodu narodno? Ne, 65% dobiju bespovratno. Ne moraju više ništa da vrate. Njihovo je samo 35% novca da ulože u celu priču. Znači, od ukupnog ulaganja oni vama ponude... Vraćaju se 65% novca. Bez obzira da li je reč o traktoru, da li je reč o nekoj mehanizaciji. Malo pre ste videli, koliko sam video ovim vašim... u vašem prilogu, ove slike koje idu, to je bilo na području opštine Ruma. Mislim da se radilo u Pavlovcima. Čovjek je dobio tresač za višnje. Šta je on time u stvari uspeo da uradi? Pošto je berači, nema ih dovoljno, skupi su, on je kupio mašinu koja automatski bere višnje, samim tim sebi snizio troškove, veći profit mu ostane. Šta je u stvari čitav smisao IPARD-a? Da se pojeftini poljoprivredna proizvodnja kako bi veći profit ostao poljoprivrednim proizvođačima. Jeste vi već u ovoj godini oglasili prvi javni poziv, je li on u toku? Jedan je u toku, vezan za preradu. Misli se pre svega na preradu voća, povrća, mesa i mleka. On traje negde do pred kraj februara. Imamo jedan novi poziv koji do sada, na primjer, nismo imali. On će biti aktuelan tamo negde u aprilu mesecu. Radi se o takozvanom ruralnom turizmu. Skoro 10 miliona evra će biti izdvojeno za ovu namenu. To su oni ljudi koji žele, koji se bave poljoprivredom, a žele svoju hranu da prodaju svojim, kako bih rekao, smeštenim kapacitetima, da turistima ponude i srpsko vino, i srpsku hranu, rakiju, sve živo što ide uz turizam. I zašto oni tu mogu da konkurišu? Za adaptaciju objekata? Za adaptaciju objekata, za opremanje, za sve ono što se nalazi u funkciji turizma, pa čak i, na primjer, i električne instalacije, trafostanice, pristupne puteve koji su neophodni za te turističke objekte po čitavoj teritoriji Srbije. Ovo je jako važno po meni, naročito za onaj deo istočne, zapadne Srbije gde ima manje stanovništva, gde ima manje poljoprivrednih površina i gde u stvari vi na ovaj način dopunjujete svoj budžet. I ko sve može da konkuriše? Preduzetnici, privredna društva, fizička lica? Svako poljoprivredno gazdinstvo koje je registrovano, koje ima određenu količinu ili određenu vrstu poljoprivredne proizvodnje, određene površine. Te površine su jako male. Naprimjer, svako preko 0,5 hektara koja se bavi jagodičastim, bobičastim voćem može već da uđe u čitav sistem. Isto su niski ti kriterijumi koji se tiču i ratarstva i nekih drugih voćarskih kultura. Može svako. Svako poljoprivredno gazdinstvo, svaki preduzetnik,
Znači svaka zadruga, bukvalno, što bi rekli, all inclusive. Dobro, i da li su podjednaki uslovi za sve? Govorimo o tom bespovratna sredstva u vrednosti od 65. Ima jedna samo stvar koja je, na primjer, u sektoru mleka. Tu se mogu dobiti još veće sredstva nego u ostalim sektorima. Maksimalni iznos povraćaja koji neko može da dobije u ostalim sektorima je 700.000 evra. Kod mleka i prerade mleka ta cifra ide do 1.000.000 evra. Zato što je jako važno. Ovaj deo mlečnog govedarstva je jedan od najtežih fizičkih poslova koji postoji, koji zahteva čoveka 365 dana prisutnog tokom celog dana. I zato je važno ovim ljudima pružiti pomoć. Ove godine smo, odnosno prošle godine smo radili izmene IPART programa, tako da smo uvrstili sektor grožđa, znači vinogradarstvo i preradu grožđa, vinarski sektor i imamo deo koji se odnosi na proizvodnju pilića. Znači sve smo to ubacili sad i to ide nekim drugim svojim. Prerada mesa, tako? Da, prerada mesa i uopšte izgradnja farmi, svega što ide u svega što u tom kontekstu. I šta ste vi primetili uopšte od sprovođenja IPART programa 2017. godine? Rekli smo trebaće do 2021. odnosno i tada će biti objavljen verovatno još jedan javni poziv. Da li ljudi ostaju u Srbiji? Da li žele da se bave i na koji način ih vi još postičete? Evo sada moram jednu stvar da kažem. Mi imamo sada mnogo više poziva nego što ima novca, što je dobro. Dobro znači da su ljudi zainteresovani. Mi ćemo zato iz našeg nacionalnog budžeta iznaći sredstava za sve te ostale koji su konkurisali, a na primjer ostanu ispod crte, da nađemo način da im pomognemo da oni dobiju svoje podsticajne sredstva. Da li to znači, izvinite, da svi ispunjavaju uslove? Apsolutno. Dosta ima ljudi koji ispunjavaju uslove i to je dobro. Na primjer, za traktore mi smo skoro ceo budžet potrošili iz IPARD-a koji je bio namenjen. Ostalo nešto jako malo. Dosta imamo novca još na preradi i to je jako važno da ljude edukujemo, da ih uputimo kako oni to mogu da rade. Mi pored ovih IPAR sredstava, mi iz nacionalnog budžeta dajemo još 400 miliona evra za poljoprivredu. To su jako velike sredstva za subvencije u širokom dijapazonu, ali ćemo ove godine imati još jedan novi alat koji će ići to iz jednog posebnog kredita Svetske banke gde želimo da unapredimo poljoprivrednu proizvodnju, da se okrenemo mladima i devastiranim područjima, znači području, na primjer, istočne Srbije, južne Srbije, tamo gde ima malo ljudi, gde je došlo depopulacije stanovništva i gde na ovaj način preko poljoprivrede pokušamo da taj prostor živi. Šta ćete da uradite, niste razumeli? Evo, primjera radi. Čovek iz okoline Zaječara, jedno selo, hoće da kupi traktor. On će imati još veće mogućnosti nego što je u ovom trenutku, od septembra meseca. 10% će morati samo da svojih sredstava, 40% će dobiti bespovratno, 50% po izuzetno povoljnim uslovima na kredit. Dakle, sve živo kombinujemo. Želimo da imamo što više novca za poljoprivredu. Ja ću sad samo reći, pre 10 godina subvencije za poljoprivredu su bile negde oko 18 milijardi. Danas su one 37-38 milijardi. To je dva puta više. To je jako važno da idemo stalno napred. Što je bolja finansijska situacija u ovoj našoj državi, samim tim će biti više izdvajanja za poljoprivrednike. I vi proveravate, pretpostavljam, na što su ti ljudi da potrošaju novac, zaista su zaista uložili, da li se bave tim poslom. Za traktor, ko kupi iz IPARD-a, ne može da ga proda 5 godina. Mora da bude u njegovom vlasništvu. Jer to je period amortizacije traktora, pa ne dajemo mi novac da bi neko sutra trgovao tim stvarima. Rekli smo da je u toku taj prvi javni poziv za ulaganja u prerađivačku industriju i obradu voća, povrća, mleka. Šta sledi dalje? Kako idu ti pozivi na kraju godine? Ja moram reći, ovo je namenjeno za male i srednje poljoprivredne proizvođače. Ovi veliki, kako ih zovu tajkuni ili ne znam nijakako, oni nemaju pristupa ovome. Ovo je isključivo namenjeno onoj populaciji koja je najugroženija. Sledeća je stvar vezana za ruralni turizam i onda idemo dalje. Kada će biti taj poziv? U aprilu mesecu. U aprilu će biti za ruralni turizam, on će trajati, ja mislim, nekde oko 3 meseca. Dosta imamo sad povoljnu situaciju izmenjenja zakona o turizmu. Ljudi lako mogu da se evidentiraju, mogu lako da upišu svoje registre. Imaju poseban poreski tretman, što u celoj priči nama izuzetno olakšava kompletnu situaciju. I kako idemo dalje do kraja godine? Do kraja godine imat ćemo još konkurse i za traktore, i za mehanizaciju, i za prerađivački još jedan konkurs, dakle ukupno 5 komada. Ali jako je važno, mi sad pregovaramo o IPARD-u 3. To je sledeća faza od 5 godina u odnosima između Srbije i Europske unije i tu ćemo imati nekih novih momenta, nekih novih mera, pre svega prema mladim poljoprivrednim proizvođačima, a imat ćemo još jednu koju do sada nismo imali u situaciji, nismo imali situaciju da je primenjujemo, to je za seosku infrastrukturu, za vodovode, za puteve, tu će moći lokalne samouprave da se prijave i mi se užurbano pripremamo. Ja očekujem da će taj IPAR 3 program, ovaj je bio 225 miliona evra, a ja očekujem da će ovaj biti negde oko skoro 400 miliona evra.
Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na gostovanju. Hvala i vama na prilici da još jednom približimo IPARD program poljoprivrede.